Ako vam vaša intuicija govori da je sledeća nedelja važna, ovaj video je za vas. Pozdrav svima, dragi moji. Ovo je tarot otvaranje za horoskopski znak Jarac i to za nedelju od 8. do 14. juna, dragi Jarčevi. Još jedno u nizu generalno otvaranje. Imaćemo tarot karte, oracle karte, stavit ću neke kristale, vidjet ćemo kako da ovu nedelju iskoristite i provedete onako kako je za vaše najviše dobro. I naravno, pred kraj videa možete da postavite vaša 3 pitanja as usual, jel? Kao i obično u ovim nedeljnim čitanjima i da dobijete na njih odgovore da, ne ili možda, pošto je ovakav dek, jel? Ok, dragi Jarčevi, znači ovaj video može da bude za vas ukoliko je vaš horoskopski znak ili podznak Jarac ili ako imate mesec u Jarcu. Ajmo da stavimo ovako 3 karte da vidimo kakva je to glavna energija ove nedelje za vas. Osmica štapova, nešto se jako brzo dešava. Opa! Osmica štapova, dvojka pehara. Wow! Jarčevi, neka komunikacija, potencijalna ljubavna komunikacija već početkom nedelje. Nešto će vas iznenaditi ovde, neko će vas iznenaditi u ljubavi. Jao, što je ovo lepo za sve vas koji tražite ljubav. Neka komunikacija možda vodi do početka veze, evo da vam kažem. Sedmica štapova, bilo bi lepo da spustite svoj gard. Ako želite ljubav i tražite ljubav, onda spustite gard. Nemojte ovde, neko vam dolazi ovde, neko želi, imam osjećaj osmica štapova, dvojka pehara, neko želi da vam se približi, ali vi, Jarčevi, ne date se. Ne date se ovde ograde nikako da spustite. Jao. Ok, ali uglavnom dobra mi je energija. Moram da kažem, sedmica štapova, osmica štapova sa sedmicom štapova, onako, dosta ste vi onako malo, kako da kažem, borite se za sebe, zalažete se za sebe, ne date na sebe i ovde neko dolazi, imam osjećaj sa nekim rečima, jel? I zapravo ova osoba pokušava da vam se približi, ali vi osjećate kao da je došla da se svađa, a nije. Tako da ovde malo spustite gard. Ako tražite ljubav, ljubav je moguća ove nedelje. Stvarno su lepe karte i ovo se već nešto početkom nedelje dešava. Danas je subota kada gledate ovaj video, ako gledate premijeru, subota popodne, 6 popodne. Ako gledate ovo sada, možete već ovu novu osobu sresti večeras, sutra, već u nedelju i pre ponedeljka, pre nego što nedelja počne. Ova osmica štapova donosi jako brz razvoj događaja. Znači, može biti, možda ste nekoga i sreli, pa se ova osoba javlja i imate neki poziv ovde za date, za nešto lepo. Jarčevi, ako želite ljubav, imat ćete priliku. Eto, to je to što mogu da kažem sa ove 3 karte. Ajmo da vidimo šta vam dolazi. Paž novčića, neki nov početak ovde, četvorka pehara, Jarčevi, znate kako meni izgleda? Vi ćete ovde imati neku šansu za nov početak, ali nešto vi niste zainteresovani. Nemojte tu da nekome, ne daj Bože, ovde sa peticom mača slomite srce, nema smisla. Nije nikakva kritika, nego prosto kažem. I vi ste imali ovde u prošlosti osobu koja je bila izuzetno samoživa i koja je stvari radila samo kako njoj odgovara, kako ona hoće, koja imam osjećaj da sa peticom mačeva, da šta god da ste se trudili oko te osobe, ja mislim da je ovo ljubavno čitanje Jarčevim i evo da vam kažem, šta god da ste se trudili oko te osobe da uradite, da nešto popravite, da nešto bude bolje u tom odnosu i sve, samo se nailazili na nerazumevanje i samo je bivalo sve gore. I imam osjećaj da ste vi iz ovog odnosa naučili ogromnu lekciju i da ste se odmakli od ovog odnosa, ali nekako i dalje ste razočarani zbog svega toga što je bilo. I upravo kao da gledate konstantno u to razočarenje i kao da ste, ne znam da li da kažem fed up ili overwhelmed, ali ne znam kako da kažem na srpskom, izvinjavam se to sad, previše vam je, preko glave vam je. Gledate u tu prošlost, shvatili ste lekciju prošlosti, ali kao da niste se iscelili, kao da vam je to preko glave sve i onda i kad se pojavi neku novu ljubav i Jarčevi, vi ne vidite priliku ili propustite priliku ili ne otvorite se za priliku, jel? Sa sedmicom štapova ostanete zatvoreni i to je to. Nova prilika vam dolazi, ovde neko potpuno nov, sa pažem novčića. Ja mislim da ovo nije nikakva osoba iz prošlosti, da nije niko od ranije, da je neko nov ko želi jedan zapravo stabilan nov početak, stiljivo dolazi, nije ovo neko ko će sad da vas obori s nogu, ne znam kakvim gestovima, ne znam kakvim, šta sad, ne znam, nešto, ništa veliko, ali jeste ozbiljna namera. Jeste neko ko u suštini želi da gradi, nije neko ko hoće samo provodi sve, ali vi ovde
Ne znam da li ćete iskoristiti ovu priliku zato što još uvek mislite na neku povredu koju niste ovde i zbog toga što ste povređeni, zbog toga što se desilo u prošlosti, vi imate gomilu nekih negativnih uverenja o ljubavi i kao da izbegavate ljubav. Vi zapravo sa sedmicom štapova svesno izbegavate ljubav. Ok, ajmo da vidimo koji je izazov. Paž mačeva, devetka pehara, đavo. Ok, izazov je, samo moram ovu kartu da pokrijem zato što zbog YouTube pravila, ali mada se na njoj ništa ne vidi, ali ajde da se ne igramo. Izazov jeste da raskrstite sa ovom nekom toksičnom prošlošću. Znači, stvarno je vreme i vi se stalno vraćate na to i to vas ne, to što se desilo sa tom osobom, to što ste nekako doživjeli poraz i taj poraz, onda ste htjeli da popravite stvari pa ste doživjeli još gori poraz, pa ste htjeli opet da popravite stvari pa je bilo sve gore i gore i gore. Imam osjećaj da nekako tu prošlost stvarno niste pustili, da vas to negde energetski vuče. Ovo vam je bila neka velika karmička lekcija, važna karmička lekcija, jarčevi, sa tom osobom u prošlosti, sa tom osobom koja ovde sa peticom mačeva vas je, kako da kažem, jednostavno ništa nije moglo da se popravi u tom odnosu i vreme je da to pustite i da uživate u svom životu i vreme je zapravo da krenete dalje, da se otvorite za nove mogućnosti, da pokažete interesovanje iza nekog novog. Kako ćete to da uradite? Sa ovom energijom karte đavo, đavo je iskušenje, energija iskušenja, đavo je majstor iluzije. I kako ova energija drži nas vezane? Pa tako što imamo osjećaj, mi mislimo da je nešto, u stvari nešto potpuno drugo, ali mi ne znamo. I ostajemo u situaciji jer imamo određenu sliku o osobi, situaciji, šta god, koja uopšte nije realna, jel? Ali mi verujemo to što mi verujemo i umesto, i mislimo da moramo da budemo tu. Naprimjer, sa kartom đavola, pošto je karmička konekcija, vi možda mislite za tu osobu, jarčevi, to je moj twin flame. Ili moje twin flame, kako hoćete, ne znam. Jel, možda mislite u tom smislu nešto i onda kao kako ja da odem od te osobe, pa to je moj twin flame. Kako ja sad tu osobu da napustim, ja tu osobu ne mogu da napustim, ja ću biti celog života nesrećna ako odem od te konekcije, u stvari je osoba samo super toksična i ceo razvoj događaja, ponašanja ove osobe, jel, petica mačeva, ono neko ko vas ne vidi, neko ko vas ne čuje, neko ko ne zadovoljava nijednu vašu potrebu, vi dajete, vraćaju se mrvice, samo to ponašanje gde dobijate mrvice vodi u to da tražite još. Vodi u to da očekujete celo parče torte, a ne mrvice ili kolača, kako god hoćete. Ali i onda ostajete duže i duže i duže da čekate to što zaslužujete, što znate da zaslužujete, ali to ne možete dobijete od ove osobe. Ova osoba nije prava osoba za vas, jarčevi. Nije i vreme je da se vi okrenete sebi sa devetkom pehara i da uživate u vašem životu i da se od ovoga već jednom razvežete. Ja ne znam koliko sam ja puta u zadnjih 2 meseca vama viđala ovde neko razvezivanje i situacije. Vreme je da se razvežete, zaista. Jer ovo novo nema gde da dođe. Ako je vama energetski polje, kako da kažem, ljubav zauzeta, vama ovde ljubav zauzeta i to nekom energijom koja vas iscrpljuje, koja vas, kako da kažem, ovo vam je kao energetski vampir, ova osoba nema veze što nije prisutna u vašem životu, jarčevi. Dok god vi mislite na tu osobu, ona se hrani vašom energijom i vi to dozvoljavate. I onda i plus nema šanse ništa novo da uđe, a ovde baš nešto novo želi da vam pokuca na vrata, neka nova mogućnost za ljubav, jarčevi. Prema tome, okrenite se sebi, pogledajte racionalno ovu prošlost, znači pogledajte ne kroz iluzije, ne kroz strast, nikako kroz strast, ne kroz impuls, nego racionalno. Vidjet ćete onda stvari kakve jesu i vrijeme je da se zainteresujete za nešto novo. Zaista. Ovo je stara priča. Stara priča više nije u modi. Ok, ajmo da vidimo. Savet za jarca, 4 novčića, pa da, pa pustite staro, zato što sa ovom kartom vi se držite ovoga kao pijan plota, kao da je to sve na svetu, a u stvari samo ste time što vi se držite sa svojom voljom i samim tim ste zatočenici
te neke svoje prošlosti. Sami sebe zagrađujete, sami sebe sputavate. Zato stoji sedmica šta pokaže, spustite garde. Nije vama niko podigao ograde, vi ste podigli sami, vi možete i da ih spustite. Savet as mačeva, istina koju treba da sagledate, vezano za prošlu situaciju, vezano za nove situacije, vezano za ovo što dolazi u vaš život ove nedelje, možda je već i došlo, pa se produbljuje neka komunikacija samim početkom nedelje. Ok, još jedna karta, 10 pehara, jej, znači vidite, ovde pogledajte stvari kakve jesu i šta je zaista za vas sreća u ljubavi. Da li je ovo sreća u ljubavi ili mučenje sebe ovde čekajući nekoga da vam da još koju mrvicu, nečega što se čak ni ne zove ljubav. 10 pehara, as mačeva, 10 pehara, istina, šta vas stvarno čini srećnim? Ovo vas ne čini srećnim. Ovo čini da se osjećate razočarano, utučeno, poraženo. Šta vas stvarno čini srećnim? Šta je to sreća u ljubavi za vas? Šta je sreća u ljubavi? Krenite ka toj sreći u ljubavi. Jer to ovde ne dobijate. Zato je vreme, nije vreme da pustite prošlost, što neko kaže da treba da pustite prošlost i da kažete dalje, da krenete dalje, nego treba da pustite prošlost jer vi znate da tu niste srećni, a ostajete. Zašto? Ok, ajmo da vidimo šta treba bude prioritet. As pehara. Ovo je otvaranje srca, isceljenje srca. Karta isceljenja, ali i karta novog početka u ljubavi. Vama je cela nedelja vezana za neki nov početak u ljubavi, jarčevi, ali vi ovo ne date, ma ne znam šta ćete s tim da radite. Imamo ovde pustinjaka. Pustinjak kaže, pa pogledajte, pustinja gleda ka prošlosti. Iz prošlosti uči, izvlači mudrost, jel? Pogledajte u svoje srce, jarčevi. Vaše srce zna. Ali nemojte gledati u svoje srce i da mislite da je, ne znam, ovo. To nije srce, to su iluzije. Vaše srce zna šta je ljubav, šta nije ljubav. Sa pustinjakom pogledajte u prošlost, u svoje odluke, u svoje postupke. Preispitajte se šta želite za sebe. Da li je ovo to, zaista ovo, to što želite, ili vi želite više. Ako želite više, znači da i možete više. Treća karta, šta treba da je prioritet? Nov početak. Pazite, imamo 3 paža. Ovo je neko potpuno novo u vašem životu. Ja mislim da ili ste ovu osobu nedavno sreli. Nedavno znači zadnjih mjesec dana. Do možda 2. Nedavno. Možda i 2 nedelje do mjesec dana. Ovo nije niko iz prošlosti ili će ova osoba tek da se pojavi u vašem životu. Znači, prioritet jeste da krenete dalje, da verujete životu, da dozvolite da vas vodi vaša želja, sa ovim pažom štapova dozvolite da vas vodi strast, da budete optimisti bez obzira na ovaj haos ovde koji ste imali, svi smo nekad imali haos. Budite optimisti i samo napred ka novoj srećnoj ljubavi. Ovo je nova mogućnost za srećnu ljubav i nemojte to da propustite zbog neke prošlosti koja nikad nije bila to što ste vi želeli da bude. Realno, jel? Evo sad kad se preispitate, znate vi da ovo što sam ja rekla da je to tako. 10 novčića. Ne što sam ja rekla, nego što su karte pokazali, izvinjavam se. 10 novčića, 3 novčića, sud, bukvalno ovde možete kao da gradite neku novu stabilnost. Možete da imate sve što želite, ali ne možete sa sudom. Potrebno je da uradite stvari drugačije da biste imali drugačiji rezultat. Prosto potrebno je da uradite stvari drugačije. Ok, ajmo da izvučemo sada oracle karte. Sad, dragi jarčevi, vi možete polako, baš sam se raspričala, možete polako ovde da zamislite 3 pitanja. Da li, mislim, pošto su odgovori u ovom oraklu da, ne, ili možda napisani u različitim oblicima, ali su suštinski da, ne, možda. Možete pitati bilo šta da li. Moj savjet je da ne pitate za zdravlje, jer zdravlje nam nije za karte, zdravlje nije igračke, zdravlje nije za igru, za zdravlje se ide kod doktora, lekara. Znači, pitajte sve drugo, možete pitate za bilo šta u vašem životu, za budućnost, za neku osobu, za šta god vam padne na pamet, pitajte do 3 pitanja. Ja ću da izvučemo ovdje, dajmo da vidimo jarac za nedelju od 8. do 14. juna. Imamo kartu vizije, odlično. Imamo ovdje, sad ćemo da protumačimo te karte jarac, da vidimo šta vam kažu mace. Evo ga, maca kaže
tolerancija, super. Jarčevi, budite tolerantni, ali ako nešto jako narušava vaše samopoštovanje ili samopouzdanje, ne treba da tolerišete to. Eto, to je nekako. Sa kartom vizije, imam osjećaj, treba da vam kažem, sanjajte velike snove, ali i radite na njihovom ostvarenju. Nemojte da se zadržite samo na sanjanju. Imam osjećaj sa kartom vizije i paže mačeva, neko novo vas gleda. Jarčevi, neko novi je zainteresovan za vas, neka osoba koju ne znate možda toliko dobro, s kojom niste bili, znači neko koga ste nedavno sreli je jako, jako, jako ovde zagrejan za vas i imat ćete šansu za neki razvoj, neke ljubavne situacije, sad ko šta želi, kako ko hoće, ne znam. Ajmo da vidimo Jarac za nedelju od 8. do 14. juna. Bravo, jao Bože, sve sam prosula. Jarac za nedelju od 8. do 14. juna. Ajmo da vidimo. Imamo ovde it is what it is. Ok, ovo je vreme da se suočite sa tim u prošlosti, šta god da je bilo je, znači vreme da se krene napred. Ne možete da dozvolite da osoba iz vaše prošlosti koja nije prisutna vodi vaš život, živi vaš život, utiče na vaše odluke, na vaš život umesto vas. To je nonsens. Znači, svako mora preuzme odgovornost, odnosno treba da preuzme odgovornost i da živi svoje. Jarac za nedelju od 8. do 14. juna. Jarac za nedelju od 8. Evo ga, fokus. Ok, ove nedelje jako je bitno gde vam je fokus. Pazite, ja moram da kažem, znači vi imate osobu koja vas gleda, koja je jako zainteresovana za vas, koja će da napravi korak. To je jedna stvar sa fokusom. Neko vas gleda, baš vas fokus, vizija, baš vas gleda, baš je ova osoba se zagrejala. Druga stvar, Jarčevi sa fokusom, jako je bitno gde je vaš fokus. Znači, potrebno je da gledate u ono što želite da vidite u vašem životu, ono što vas čini srećnim. Ovo nije toxic positivity, ali znači ono što vam privlači pažnju, ono čemu dajete pažnju, toga ćete imati više u životu. Prema tome, gledajte u dobre stvari, u ono što želite da vidite, ne u ono što ne želite. Ok, Jarčevi, ajmo sad stavimo 3 kamenčeta za 3 grupe. Grupa 1 za Jarca Dioptaz, grupa 2 Andara Kristal i grupa 3 Aqua Aura Kvarc. Ajmo da vidimo, Jarčevi, sad vi polako zamislite vaša da li pitanja. Ja ću da izvučem po 3 karte za svaku grupu. Potrebno je da bude odnos karata tu 2:1 da bismo imali jasan odgovor, jel? Ajmo da vidimo 3 karte za grupu broj 1 za Jarca. 1, 2 sam izvukla, ajmo još jednu. 3. 3 karte za grupu 2 za Jarca. Evo ga. I 3 karte za grupu 3 za Jarca. Evo ga. Osetite intuitivno. Rasporedite pitanje po grupama. Možete da zaustavite video ako želite, ja ću da krenem. Ja ću, ukoliko ste izabrali grupu 1 i ovaj prelepi Dioptaz, odgovor na vaše pitanje da li. Jao, ne mogu da podignem ove karte, mali mi nokti. Kaže možda, moguće je zapravo, kaže možda, ovo vam je možda jače, ovo vam je možda moguće. Grupa 1, ne znam kakav je ovo odgovor, ali karte nisu, energija nije odlučna da li ovo da ili ne, ovo je možda, pa možda ode na svaku stranu. Stvarno nikad nisam dobila sve 3 karte možda. Ok, ukoliko ste izabrali grupu 2 i ovaj predivni Andara Kristal, odgovor na vaše pitanje da li zavisi od dana, whatever, kaže ne uopšte i kaže izgleda kao da. Pa i ovo je možda. Jarčevi, kakva su ovo pitanja? 2 pitanja, odgovor je možda. Ajmo da vidimo, ukoliko ste izabrali grupu 3 i ovaj predivni Aqua Aura Kvarc, odgovor na vaše pitanje, Jarčevi, da li imamo ne, apsolutno ne, imamo kad budete spremni i kaže ovo bi bilo da. Znači, ovo je, ja mislim da je ovo, ako niste spremni na nešto, neće se desiti, ali ako nešto pitate za budućnost i spremni ste za to, onda je apsolutno da. Čudni odgovor je ovde za Jarca, šta da vam kažem. Ok, stavit ću vam ovaj prelepi dimni kvarc, dragi Jarčevi, stavit ću vam dugi Aura Kvarc, jej, najlepši kamen, i ovaj njegova sestrica, njena sestrica. Šta li? Ovo je oranž Aura Kvarc.
ne znam, ne mogu da se odlučim da li mi je lepši ovaj ili ovaj, stvarno, to je nekako, to mi sve zajedno ide. Sve najbolje vam želim ove nedelje, Jarčevi, želim vam puno uspeha, želim vam puno hrabrosti, želim vam puno ljubavi, puno sreće u ljubavi i naravno najviše ljubavi prema sebi. Ako vam je ovaj video rezonovao, možete da napišete u komentaru kako vam je rezonovalo. Možete da ostavite samo srce u komentaru ako želite, ako nećete da pišete, primam srce u svim bojama i uzvraćam srcima. Ako vas je negde ova poruka dirnula i želite da uzvratite za energiju, ne znate kako, možete da upotrebite opciju, da kliknete na opciju Super Thanks. A ako želite da podržite moj rad i ovaj moj kanal Tarolina RS, možete da se pridružite kanalu, da budete kao član kanala. Zato možete da kliknete na opciju Join ispod naslova ovog videa. Svima sve najbolje želim, hvala vam na vašoj pažnji, hvala vam na vašem vremenu, hvala vam na vašoj ogromnoj podršci, znači svaki komentar, like, deljenje videa mnogo znači i posebno se zahvaljujem na podršci svima vama koji ste već članovi mog kanala, to i također zaista mi znači do neba, tako da svima vam hvala na podršci do neba i vidimo se ponovo u sledećem videu.